od grebotine. Ovo su radili profesionalci. Umrla je tako mlada, a kosa je još postojana. Sigurno je koristila. Mošem ga uperi na beri. Moramo zvati profesionalca. Znaš na koga mislim. Istina je dobro skrivena, ali ja ću doći do istine. Uzeli smo pramen njene kose za DNK analizu. Pa kako mislite da uradim DNK analizu iz ovoga? Veoma ste mi malo dali. Teško, ali nadam se da će uspjeti. Sad reci, da li možeš da prepoznaš nekoga od osumnjičenih? Ne znam ja ništa, vamo, nemoj mene svega, nemam ja ništa... Ona prepoznaš nekoga! Znam onog tamo. A je u sivom, ja? Jeste. On ne može biti. Ne može on biti, on je previše debel, on nije mogao da prođe kroz ruper kroz svoju pošla. Ne znam. Da nije onaj kostur tamo. Šta s njega, baš najgotivniji lik od njih sviju, baš šta s njega? A dobro, imaš pravo. Čekaj, znam ima. Ti i meni, ba. Pa znaš sam najjebeniji u ovom filmu, ba. Ma jebaću ti majku, bolan. Ma zubi, ma jebu li ti ja, ma kada se dohvatim. Noge sam ti slomio, noge. Jebaću ti, ma. Vićeš ti. Jebaću ti rano, maj. Znači, rekao si u sivom, kostur nije sigurno, ja. Sigurno. Ovo mi je nešto na kom je. Šuhvel. Ali nije dobar je ovo, vidi ga je izgotivanje. Znači ovaj visoki je. Jest. On je sve uradio. Dobro. Hvala ti na pomoć. Na osnovu DNA analize i naših svjedoka ti si glavni osumnjičeni za ubijstvo u Vatrenim ulicama. Sad ćeš nam priznat da si ubio tu ženu ili ću ti ja žvalje razvalit. Jesi čuo? Reci kako si je ubio. Nisam ja, Bog, slučajno se ovdje nalazim. Šta nisi, bolan? Ja sam ubio, nemoj molim te. Meni našao. Ti znaš sam najjebeniji u ovoj državi. Sad mi priznaj kako si ubio tu mladu djevojku. Uzeo sam fosnu, udario sam ju po glavi i ostavio kraj mokrog zida da spava. Znao sam to. Najebo si. Čekate 13 godina zatvora. Sam 13. Hoš 30! Hoš 30! Saš 300 dobit. 300 ćeš sad dobiti. Mrzim gamat kao što si ti. Sad trunite u zatvor. Znao sam da sam najbolji.